Zdravo i dobrodošli u novi DIY video. Zovem se Filip, danas pravimo tablu za igru Knifel za tvoje sledeće veče društvenih igara. Kao i uvek, sve potrebne materijale i alate pronaći ćeš dole u uputstvu za izradu. Prvo ćemo ova dva komada drveta zalepiti jedan na drugi, da bi naš pod imao graničnik. Kada se letvice osuše, iseci 8 jednako dugih delova pomoću potezne i ugaone testere pod uglom od 22,5 stepeni. Kada su svi delovi isečeni, poređaš ih jedan do drugog na radni sto i povežeš ih selotejpom sa zadnje strane. Zatim možeš da ih složiš u oblik osmogla i obeležiš oblik na osnovnoj ploči. Oblik koji si nacrtao potom izreži ubodnom testerom. Da bi se kocke lagano kotrljale, zalepit ćemo filc na pod koristeći lepak u spreju. I tako to izgleda odlično. Sada možeš ponovo da otvoriš ram, obradiš ivice brusnim papirom, staviš lepak u uglove spojeva i ceo ram zalepiš zajedno. Sad može da počne Knifel veče. Napiši mi u komentarima s kim bi sada najradije igrao Knifel i samo kreni. Možeš to!